Nisam očekivala da će vječno zatočeništvo biti ugodno. No nemogućnost korištenja čarolije je tako bolno, dosadno. U špilji čamim ja, jedva podnosim to. A pomoćnika dva čine za me svako zlo. Skelet, sivi, poslušajte me! Ima mali plan. Recite. Kad pobjegnem iz ovog čumeza, izbrisat ću ovo tlo. A misle me zadržati do kraja vječnosti. Nek probaju. Znate, jako mi je žao, no ne slažem se s tim. Uništili su moj dom, al neka svatko zna. Mi uklonit ćemo akademiju, to jamčim ja. Zlo koji nosim, neću više krit. Čarolije dobre, više neće bit. Osvetit ću se ja, i tek tada biti ćemo krit. Dobre želje? Ma daj, baš su koma znaj. Jer kraljica Mrkonije otoku kuje kraj. Divna. U špilji čamim ja i bijeg planiram svoj. A velika je greška kad netko stane na put moj. O, da. Vi lude ste i bolje da se brzo u školu vratite. Bjež i ti. Zlo koje nosim neću više krit. Čarolije dobre više neće bit. Osvetit ću se ja i tek tad mi bit ćemo kvit. Ako dosada mene ubije, očekujte od mene najgore. Jer to ćete dobit od mene. I mene!